ugasite ili utišate vaše mobilne telefone, jer upravo krećemo sa jednim zanimljivim tematskim skupom, odnosno panel diskusijom. A sada i zvanično, sa moje strane, dobar dan, jedna velika dobrodošlica na ovaj skup koji, kao što mogu da primetim, privlači veliku pažnju učesnika ovog simpozijuma. Uostalom, mlade su budućnost našeg grada. Dakle, dobrodošli na panel diskusiju Seme promena, mladi oblikuju poljoprivredu sutrašnjice. I sada ću po redosledu, koji je precizno dogovoren, pročitati učesnike ove panel diskusije, a moderirat će naša uvažena profesor dr. Dragana Latković, predsjednica Upravnog odbora instituta. A sada da krenemo sa mladim učesnicima. Štefan Belu, Edorijan iz Vladimirovca, doktorant na Poljoprivrednom fakultetu na Odseku za zaštitu bilja. Mlad perspektivan proizvođač sa najsavremenijom mehanizacijom. Obrađuje oko 100 hektara zemlje. Seje NS seme, ječam, pšenicu, uljanu repicu, suncokret i kukuruz. Ostvaruje visoke prinose. Godinama unazad radi i oglede za NS seme sortiment. Pavel Brezina iz Padine završio je Poljoprivredni fakultet, smer mehanizacije i nastavio da radi na porodičnom imanju u Padini. Evo vidimo, svi su oni i obučeni u skladu sa ovim događajem i brendirali na neki način svoju poljoprivrednu proizvodnju. Svaka čast, momci. Porodica posjeduje i zadrugu koju je osnovao njegov otac, a Pavel je nastavio s radom i unapredio i proširio poslovanje. Ovo je proizvođač sa modernim pogledom na poljoprivrednu proizvodnju, otvoren za saradnju i isprobavanje novih načina proizvodnje u poljoprivredi. Obrađuje 300 hektara zemlje, koristi najmoderniju mehanizaciju i ostvaruje prinose iznad proseka, a također gaji i lešnike na 10 hektara. Dakle, poslušao je agroekonomiste i diversifikovao svoju proizvodnju. Živojin Felbab iz Kikinde završio je srednju poljoprivrednu školu, živi i radi na porodičnom imanju na kojem pored Živojina još rade otac i sestra. U pitanju je pretežno ratarska proizvodnja na sopstvenim površinama, a također kooperacija i otkup kao i skladištenje i promet poljoprivrednih proizvoda. Obrađuje oko 500 hektara biljne kulture koje gaji su pšenica, kukuruz i suncokret, gde ostvaruje odlične prinose za region Severnog Banata. I ono što je jako važno reći, koristi modernu mehanizaciju. Milica Lambeta iz Gajdobre. Osnovnu i srednju školu završila je u Gajdobri, odnosno srednju u Bačkoj Palanci, a visoko obrazovanje i magisterske studije stekla je u Velikoj Britaniji. Međutim, Milica tvrdi da je najviše u životu naučila od svog tate, Zorana Lambete. Iako je u Londonu našla zaposlenje i nastavila dalje rad, sticajem okolnosti morala je da se vrati u Srbiju, gde je zajedno sa sestrom Jovanom i stricem Goranom nastavila posao na porodičnom imanju u Gajdobri. Koriste najmoderniju mehanizaciju i ostvaruju rekordne rezultate u ratarskoj proizvodnji, koristeći, naravno, NS seme sortiment. I Milica je već dobro poznato lice u našem agrarnom miljeu. Jovan Glišić, mali izvor kod Zaječara. Obrađuje oko 70 hektara zemlje, seje pšenicu, kukuruz i suncokret. Pored ratarstva, kao i veliki broj drugih gazdinstava u centralnoj Srbiji, bavi se i stočarstvom, odnosno proizvodnjom i prodajom kravljeg mleka. Praksa je pokazala da je kombinacija ratarstva i stočarstva na relativno manjim gazdinstvima po površini dobar način za održivost
i on ima 3 traktora i odgovarajuće priključne mašine, nema kombajn pa sarađuje sa komšijom koji ga ima i uzajamno se pomaže u proizvodnji. Kraj u kome živi je retko naseljen, stanovništvo je malo, a pogotovo je malo pripadnika njegove generacije i to je ono što mu predstavlja najveći problem. A mi mu, evo, čestitamo na upornosti i istrajnosti i odajemo mu na neki način ovo usmeno priznanje i divljenje. Jovane, samo tako nastavite. Aleksandar Cvetković iz Palikuće kod Leskovca. Aleksandru i njegovoj porodici je poljoprivreda godinama unazad jedini izvor prihoda. Poljoprivredom se porodično bave unazad nekoliko generacija. Bave se ratarstvom, stočarstvom i povrtarstvom. Svake godine povećavaju površine, kupuju parcele i uzimaju u zakup parcele. Također unapređuju svoju proizvodnju prateći nova naučna dostignuća, obnavljaju mehanizaciju i seju nove sorte i hibride u najvećem procentu NS seme sortiment i tu nema greške. Planovi su dalje povećanje proizvodnih površina, primjena pune agrotehnike i obnavljanje mehanizacije i naravno strateški plan je ostanak na selu. Varga David iz Doroslova. David je završio poljoprivrednu školu. Poljoprivredom se bavi od malena jer su mu se i u porodici bavili zemljoradnjom. Nadmašio je svoje prethodnike jer je uvećao posjed i obnovio mehanizaciju. Pored zemljišta koje je u njegovom posjedu, vrši usluge obrade zemljišta. Spada u red većih poljoprivrednih proizvođača u Doroslovu. Goran Runjanin nam stiže iz Kuzmina. Mladi je poljoprivredni proizvođač koji živi na porodičnom gazdinstvu, kao što smo rekli, u Sremu, u Kuzminu. Završio je srednju poljoprivrednu školu i bavi se ratarskom proizvodnjom na 120 hektara. Seje NS seme sortiment pšenice 20 hektara, soje 40 hektara i kukuruza 60 hektara. Ostvaruje izuzetne prinose i koristi najmoderniju mehanizaciju. Branko Milićević dolazi nam iz mesta Šuljem kod Sremske Mitrovice. Pored mašinstva za koje se školovao, bavi se i poljoprivredom. Ljubav prema poljoprivredi je nasledio od oca i dede. Bavi se ratarskom proizvodnjom. Od ratarskih kultura na svom imanju zastupljene su kukuruz, pšenica, soja i suncokret. I on se također opredelio za NS seme i postiže izuzetne rezultate u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji. Nikola Gentić, gola glava, Brankovina. Nikola ima 23 godine, završio je srednju poljoprivrednu školu, obrađuje preko 30 hektara zemlje, bavi se ratarstvom, stočarstvom i voćarstvom. Nikola je mlad i uzoran proizvođač i spada u treću generaciju koja se bavi poljoprivrednom proizvodnjom na porodičnom imanju. Koristi dobru mehanizaciju, seje NS seme i prati struku. Biljnu hranu koju proizvodi na svom imanju koristi za ishranu stoke. Seje NS sorte pšenice, kukuruza, stočnog graška, lucerke. Što se tiče kukuruza, na njegovo lično zapažanje, koje je pozitivno u smislu da nas posljednjih godina prate velike suše i da njegovo, dakle, zapažanje, kako mi je evo, ovdje naznačeno, NS seme, hibridi, kukuruza, pokazali su se bolje u odnosu na strane semenske hibride. U tu činjenicu, poštovani Nikola, i naše ekipe se uveravaju vrlo često na terenu i zato nije slučajno da je naš institut institut od nacionalnog značaja. Đorđe Antanasković iz Vukašinovca, opština Aleksinac. Vukašinovac, dakle opština Aleksinac. Mladić koji je svoje profesionalno opredeljenje usmerio u poljoprivredu koristeći savremena tehničko-tehnološka dostignuća.
Obrađuje 90 hektara zemlje i pretežno gaji NS seme, kukuruz, pšenicu i suncokret. Pored ratarske proizvodnje, bavi se ovčarstvom i tovom junadi. I da li smo sve rekli? Da, još Miloš Spajić iz Bečeja. Miloš je mladi poljoprivredni proizvođač, ima 23 godine, završio je tehničku školu u Bečeju, studirao je poljoprivredni fakultet, došao je do druge godine, ali ga je pauzirao. Bavi se poljoprivredom porodično i u tom poslu je već 7 godina. Od NS semena, hibrida, seje kukuruz i suncokret, uglavnom najnoviji sortiment. Pripada trećoj generaciji poljoprivrednika na poljoprivrednom gazdinstvu Spajić iz Bečeja i on je prema poljoprivredi razvio pre svega ljubav i posvećenost i želimo mu kao i svim ostalim našim mladim poljoprivrednicima mnogo uspeha u daljem radu. One su zaista ponos domaćeg agrara i ja vas molim sada da ih nagradimo jednim aplauzom za početak. A sada bih pozvala profesorku doktorku Draganu Latković, koja će moderirati ovim panelom. Sigurni smo i uvereni da će ovo biti događaj sa kojeg će biti poslate jake i konstruktivne poruke. A pre zvaničnog početka razgovora i ove lepe i nadamo se nadahnute rasprave, da vam kažem da je za kraj događaja predviđeno zajedničko fotografisanje, tako da ćete svi vi, dragi naši poljoprivrednici i učesnici ovog panela, imati jedan lep dodatak vašoj kolekciji uspomena sa ovog savjetovanja. Želim vam svima uspeh u ovoj raspravi, u ovom panelu i naravno lep nastavak boravka na Zlatiboru. Profesorko, izvolite, mikrofon je vaš. Mirela, hvala. Evo, ja moram da kažem da me je Mirela preduhitrila, ali evo, ja još jednom molim, i zbog mene, koja jesam profesor i zaista nemam tremu, a i zbog njih, evo sada prvi puta možda ovako javno nastupaju, jedan zaista jak aplauz, znači podrške ovim mladim ljudima koji su, da kažem, budućnost naše poljoprivrede, koji su budućnost NSM-a. I još jedna napomena, ovde je sam 12 veličanstvenih. To ne znači da ih nema mnogo više. I ja sam sigurna da će u vremenu koje dolazi, u godinama koje budu pred nama, još više mladih poljoprivrednih proizvođača ovde na podijumu koji rade NSM-e, koji se bave proizvodnjom NSM-ena. Znači, ove ljude ovde, da kažem, izabrali su naši promoteri, to je bila prosto njihova sugestija, njihova preporuka, ali evo ja želim da ukažem pažnju i svim drugim mladim poljoprivrednim proizvođačima koji seju NSM-e, a nisu danas ovde, odnosno nisu na ovom podiju, što ne znači da i njih ne uvažavamo i evo ja opet obećavam, bit će prilike pa ćemo svi zajedno biti tu. Znači, molim vas još jedan aplauz za sve nas. Moram da vam kažem da mi je izuzetno drago što moderiram ovom panel diskusijom i ja se inače često krećem u društvu mladih ljudi zato što sam na fakultetu i mislim da je to jedna pozitivna, dobra energija i da i mi koji smo, da kažem, u nekim najboljim godinama uz mlade ljude osjećamo se tako još mlađe. Počeću sa, da kažem, imamo... Tehnika, dobro. Nekako imamo osjećaj da u našoj Srbiji dolazi do određenih promjena, da kažem, u raznim prilikama. Znači, imamo nekako tu smenu generacije u samoj poljoprivredi. Imamo slučajeve, jel tako, da mladi ljudi preuzimaju gazdinstva od svojih roditelja. Imamo situaciju, jel tako, da država sve više daje zemljište, jel tako, zakup. Imamo te ljude koji su nekako spremni i otvoreni da više primenjuju te neke inovacije i mislim da je to nešto što je dobro. Mislim da su mladi u poljoprivredi izuzetno bitni i ono što želim da ode kao jedna poruka sa ovog skupa jeste
da je seme, odnosno ene seme i ovi ovdje mladi ljudi, da su budućnost naše poljoprivrede. Ja vam se zahvaljujem što ste došli. Molila bih vas da u vašim diskusijama budete opušteni, budete otvoreni, budete direktni, budete spontani, jer ovo je ništa više nego samo jedan razgovor. Počela bih sa pitanjima, a moje prvo pitanje koje bi uputila svima vama bi bilo: u čemu vidite sigurnost za posao kojim se bavite i šta smatrate nekim kriznim tačkama? Odnosno, iz samih ovih biografija koje je Mirela pročitala, vidjeli smo da ste se odlučili da se bavite poljoprivredom. Ja bih molila, evo, da svako od vas još jednom svojim rečima kaže šta je to što vas je zaista opredelilo da odlučite da ostanete na zemlji, jer vidim, mnogi od vas su završili i visoke škole, možda ste imali neka drugačije želje i drugačije stremljenje u životu, ali vas je nešto opredelilo da ipak ostanete na zemlji. Evo, Štefane, počet ću od tebe. Izvoli. Evo, stojimo mi. Dobar dan. Radi. Zahvalio bih se prvo na pruženoj prilici institutu. Ovako, ostao sam na selu zato što maltene od malih nogu sam bio izložen poljoprivredi. Ja sam šesta generacija koja se bavi poljoprivredom, starosedeoci. Mali nogo sam bio priključen svim radovima, što se kaže, i to je isto uticalo da upišem poljoprivredni fakultet u Temišvaru u Rumuniji. I posle apsolviranja nisam se pronašao da, ne znam, bude zaposlen u nekoj firmi, nego sam želeo da svoje stečeno znanje na fakultetu primenim kod sebe u poljima, što bi se reklo. A što se reklo za... Evo, htjela sam da te pitam, s obzirom da se bavite već šest generacija tako sa poljoprivredom, reci, s obzirom da si završio fakultet i da sigurno ovoj kući dolaziš sa određenim idejama, inovacijama i tako dalje, kako to prihvataju tvoji stari, tako da kažem? Hvala na pitanju. To je malo čunije. Naprimjer, evo primjer, htjeli smo da uzmemo sjelice za direktnu setvu. Naravno, deda je rekao, ako se ne okreće brazda, tu nema šta da se traži. Ćale je bio isto skeptičan, ali sam posle dve godine uspio da ih ubedim i evo sad samo reći hvale kad ih pitam je li dobro, samo ću te. Odlično. A reci mi, u proizvodnji sad ovoj s kojom se bavite, ja čula sam da imate puno zemlje, šta je po tebi, eto, kao mladom agronomu, je tako, iskusnom rataru, šta su po tebi neke krizne tačke i evo na što bi ti sada ukazao i šta bi ti menjao? Hvala na pitanju. Pa kao prvo, tržište robe. Nije, nikad ne znamo cenu. Inputi su jako veliki. Cena robe ide na dole, a input ide na gore. Hajde da kažem, suša. I ove godine super ćelijska oluja. Imao sam problema na svom imanju, jako velikih, što se tiče super ćelijske oluje. Tako da... najviše bi stavio tačku, to je fokus na tržište. Znači, ta nesigurnost je nesigurnost tržišta, tako je. Da. Dobro. Evo, ja se zahvaljujem Štefanu, prelazimo sada na Pavela. Pavel, evo možda ista ova pitanja koje sam postavila i Štefanu. Znači, šta je to što je vas opredelilo da ostanete na vašem imanju i kako vi uspevate da organizujete proces proizvodnje? Ima li nekih odupiranja i evo šta je po vama konkretno krizna tačka u poslovanju vašeg gazdinstva? Hvala na samom pozivu organizatorima, drago mi je da budem tu sa vama. Pa isto tako, poslije završenih studija, bilo je pitanje da se opredelim za dalje školovanje, da za traženje posla u struci, naravno. Opredelio sam se za proizvodnju, jer naravno u proizvodnji ima mnogo načina da se unapredi, da se nastavi i naravno, potrebne su mlade generacije da to nastave svakako. Mišljenja sam da hrana mora da ide, bez obzira na kakva kriza zahvatila ne samo Srbiju, nego svijet. Koja poljoprivreda po meni ne može da stane tek tako. A šta je bilo nešto prelomno? Od nekih inovacija što koristimo jeste konzervatski sistem obrade. To smo još 2006. godine uveli, naravno marginalno, u smislu samo ljuštenja strništa, pa smo 2009. 10. prešli na sve kulture koje se obrađuju, što direktna setva, što minimalni način obrade, sve zbog očuvanja vlage. Jer mi se nalazimo na obroncima Dedbaske peščare, pa i kolega
suvlji teren, lako zemljište za obradu i mi imamo problem sa nedostatkom vlage. Jednostavno moramo na svaki način sa mehaničkom obradom zemljišta tu vlagu sačuvati. I upravo ta tehnologija nam tu pomaže, mi tu dobijemo 2-3 dana više optimalne vlage za setvu i neka tu bude stvarno presudno. Dobro, odlično. Znači, evo, meni je drago, ovaj, zato što vrlo često na predavanjima, znači, upravo pričamo o ovome, tako da je obrada zemljišta ovim našim semi-aridnim uslovima jedan od ključnih momenta, tako, za očuvanje te vlage. Šta bi naveo kao kriznu tačku? Znači, šta je ono što ti sad muči? Šta bi menjao? Možda i ne bi menjao? Pa naravno, ima uvek šta se promenja. Mislim, ako je čovjek ambiciozan, naravno, uvek ima šta se unapredi. A svakako, ajde, to opet se vraćam na taj nedostatak vlage, nedostatak kanala za navodnjavanje, znači mi imamo jedinu mogućnost da bušimo bunare koji su jako duboki, znači 140 metara bušimo da bi imali neki kapacitet, što imamo naravno velike troškove, treba tu vodu samo dovesti do površine, već potrošimo gomilu energije plus navodnjavanje, znači to je nešto što je onako naša neka bolna tačka da kažem. A pored toga, ajde, mislim, neka se osjećamo kao poraženo, kao što nemamo neku zaštitu potrošača, na primjer, gledam u marketima, često sretnem, jedan primjer je bio konkretan, kuvani kukuruz, vakumiran. Strana prodavnica u pitanju i naravno pogledam zemlje porekla Španija. Pa to me malo poražava kao proizvođača, mislim što taj kuvani kukuruz putuje nekih 800 i 1000 km, kad može tu da se proizvede. E to je nešto što bih želeo da, eto, u buduće bude ta neka zaštita domaćeg tržišta. A to što ima proizvodnje kod nas, da se uvede malo, da kažem, reda na tržištu, da se imaju prednost domaći proizvođači. Dobro, hvala. Živojine, čuli smo u najavi, radiš jako puno zemlje, je li tako, ovaj, 500 hektara ili 700, je li tako? 750. Čula sam da imaš i zadrugu, je li tako? Reci mi, kako ti kao mlad čovek uspevaš to sve da organizuješ i ko ti u tome pomaže? Pa, dobar dan, se zahvalim institutu što sam došao na ovako nekom svečanom delu. A tu ljubav prema poljoprivredi su mi doneli, ajde da kažem, moji preci, tata, deda i pradeda. To je, ja sam četvrto koleno. Od malih nogu sam u poljoprivredi. Kako bih rekao, volim poljoprivredu jer sam na selu odrastao. Da li bi se ikad menjao za život u gradu? Pa ne bih. Živeo sam dok sam studirao 4 godine u Novom Sadu i ostale su neke lepe uspomene, ali više volim na selu da sam, zato što neko na selu mnogo lepše živjeti nego u gradu. Osjećaš se sigurnije. Živojine, 700 hektara zemlje, ja pretpostavljam, znači, da imaš pomoć kako članova svoje porodice, ali znači zadruga je tu, je li tako? Pa jeste, ja sam preuzeo firmu zašto se tata razboleo i pošto je stariji otišao u penziji, pa sam ja preuzeo to, imam radnike, mora da se organizuje, mora se radi vredno i marljivo da bih ostvario neke velike ciljeve. Mi smo na 70% naših površina uzeli NSM-e što se tiče pšenice, kukuruza i suncokreta, jer je mnogo jeftinija, ajde da kažem tako, cijela kompletna, kako se zove, pošto je seme mnogo jeftinije od drugih konkurenata. Radio sam dosta... Ali nije ništa manje bolje. To sam htio da kažem, radio sam i oglede i kukuruza i to je ili je isto ili je čak neke godine su bili i NSM-e veći prinos nego konkurenti. Tako da o pšenici tu ne vredim da govorimo jer su nijedna konkurentska kuća ne može da ostvari te kvalitete u pšenici zato što mi prodajemo i mlinovima, pa zato i sejemo Zvezdanu i NS40S i tako da. Eto, to bi... Dobro, to je za prvi krug. Jedina dama među ovih 12 veličanstvenih Lambeta. Milica, isto pitanje za tebe. Znači, završila si fakultet u Edinburgu, u Škotskoj, imala si planove da ostaješ tamo, silom prilika si se vratila. Znači, ja sam svedok da si se ti zaista uhvatila u koštac sa poljoprivredom, sa problemima i tako dalje. Znači, devojka koja, momci, slušajte, vozi kombajne, vozi traktore, radi noću, organizuje sve. Milice, znači, tata Zoran Lambeta je bio presudan, je li tako? Sve što si naučila, naučila si od njega. Mislim da je to bogatstvo jedno koje imaš. A evo, neću da kopam puno po tome, ja hoću da čujem tvoje planove.
Pa ovako, da, sticajem okolnosti, desilo se šta se desilo. Ja pre svega volim zemlju, odrasla sam na toj istoj zemlji. Ta zemlja me je othranila, odškolovala. Kao što ste rekli, imala sam čast da učim od jednog od najboljih poljoprivrednih proizvođača u ovoj državi. Od tate sam naučila mnogo, preneo mi je svoje znanje od ranog detinjstva i pouke iz svog iskustva. Moji planovi su da nastavim da se bavim poljoprivredom, jer smatram da posle rezultatinih rezultata da bi bilo šteta ne nastaviti ići njegovim stopama. Tako da plan mi je da i ujedno i obećanje koje sam tati dala da može da bude samo još bolje. Dobro, evo, znači, zaista jedna svaka ti čast. Evo, ovaj, da, neću gledam mamu koja plače, razumijem je, ali evo, molim vas, podrška za Milicu Lambeću. Jovane, da čujemo od tebe. Šta bi ti rekao, ovaj, zašto si se odlučio za celu ovu priču i šta je krizno, šta bi ti menjao kao mlad čovek? Dobar dan svima. Pa, poljoprivredom se bavimo od malena. Moji su se bavili. Pored njih sam sve naučio. Šta drugo da kažem? Ništa, znači samo da zaključimo da si ti jedan od mladih ljudi, jel tako, koji voli zemlju, tako, voli selo i gde je video, jel tako, ovaj, svoju budućnost. Eto, možemo tako da zaključimo. Naravno. Znači, evo, ja želim da ti se zahvalim što seš seme i da evo u budućnosti toga bude, ovaj, da kažem, još više. Aleksandre, ajde da sad ne budu baš ove sad pitanja iste, jer čuli smo toga dosta u biografiji. Ove, evo, tebi bi možda mogla da postavim pitanje, ovaj, i mislim da je ono važno za sve učesnike, ovaj, u razgovoru u ovoj panel diskusiji. Koju bi možda zemlju u našem okruženju ocenio kao dobro agrarno uređenu? Znači, sigurno si putovao, odlazio si negde, slušao si priče i tako dalje. Šta je to što misliš da bi, šta bi, koja bi ti zemlja bila uzor, recimo, što se tiče organizovanja poljoprivredne proizvodnje, da to sve nekako štima? Pa, pre svega, dobar dan i hvala NS institutu na pozivu. Čast mi je da sam prisutan ovde. Pa, po mom mišljenju, Nemačka, Francuska i Austrija, tu Slovenija i Mađarska, su zemlje razvijene u poljoprivredi. Međutim, sad i kod njih je neka panika, neki protesti, tako da nigde u svetu nije u suštini sjajno u poljoprivredi. Na klimatske faktore mi ne možemo da utičemo, takođe ni na cenu proizvoda. Na šta možemo da donekle utičemo, to je na prinos i treba da težimo ka većim prinosima, da slušamo savete stručnjaka i to je to. Dobro, hvala. Ovaj, ja se nadam, evo, da ćeš slušati ovaj savete nas iz NS Semena. Ovaj, sada bi ovaj, pozvala Aleksandra, je li tako? Da. Davida, Davide, izvini, ja se izvinjam što ne znam imena, pa gledam malo u panel. Ovaj, Davide, da li ti koristiš neke inovacije u poljoprivredi? Dobar dan, hvala na poziv. Pa sad prelazimo i mi na novije inovacije, tako da sad direktnu setvu koristimo Gruber, sad već savremenije prskalice smo uzeli, tako da idemo na savremenije stvari. Da što više, ne znam, nija, M goriva da zaštedimo, M vremena da zaštedimo. Da li nailaziš na otpor u porodici kada tako želiš nešto novo da uvedeš? Ne, zato što dobio sam odrešene ruke, jel? Da, tako da ćale mi ode u penziju, starac mi isto u penziju, tako da ostao sam sam. Znači ti si sad gazda? Da. Koliko zemlje radiš? Preko 220 hektara, a usluge imamo oko 800 i nešto. Da li radiš sam ili ti još neku pomoć? Pa imam dva radnika, tako da tako radimo. Da li postoji kriza sa tom radnom snagom, recimo? Sa radnom snagom uvek kriza je. To takozvano dobrog čoveka ne može čovek da naplati. Dobro, tako možda da, imaš onda sreću, je li tako da imaš... Pa imam dvojicu koji, jedan je stalni radnik, a jedan je uskoči, tako on radi nešto manje zemlje, pa onda kad treba, uskoči kod nas. Dobro, hvala. Gorane, je li tako? Gorane, šta je tebe opredelilo da ostaneš na svom poljoprivrednom imanju i da se baviš poljoprivrednom proizvodnjom? Šta ti je ovako prioritet u proizvodnji? Dobar
dan pre svega. Pa kao i svi što su rekli, ljubav prema selu, prema poljoprivredi. Završio sam poljoprivrednu školu. Roditelji se isto bavili, poljoprivredom bave se. 3-4 generacije smo poljoprivredi, na selu smo. Da li je teško živjeti na selu? Pa mislim da nije. Da mora se raditi, to stoji. Pa mislim da je lepše na selu svakako. Dobro, svi ste vi mladi ljudi i jako puno radite, ali reci mi eto, na primjer u selu gde živiš, da li postoji taj neki društveni život, Naravno, da isto i kafići, sve je to kao u gradu manje. Sve to kao u gradu, samo lepše, ali tako i opuštenije. Naravno, da. Dobro, hvala. Sada dolazimo do Branka, je li tako? Branko, da čujem šta je tebe opredelilo da ostaneš i da se baviš poljoprivredom. Prvo, dobar dan svima. Ljubav prema poljoprivredi. Odrastao sam u statu dedu, poljoprivreda je tu ostala. Mašinstvo sam završio u Novom Sadu, ali sam se vratio u Šulje. Znači, završio je mašinstvo i vratio je da se bavi poljoprivredom. Šta je to prelomilo? Jesu tražili da se vratiš ili ti prosto si želeo da se vratiš? Ne, nije tražio niko ništa. Vrat isto završio je mašinstvo, on je u mašinstvu, radi zaposleno, ja sam preuzeo poljoprivredu i nastavio dalje. Koliko zemlje radite? 80 hektara. I šta sejete? Pa polovina otprilike NS-a, a ostalo ima još i drugih semenskih kuća. Dobro, eto, ja se nadam da ćeš postaviti neke oglede na tom drugom delu, pa će da u budućnosti i na tih pola biti NSM. Svake godine se radi i ogledi, prate se i hibridi, sve se dešava i po pitanju i đubrenja i semena i svega, svake godine se nešto novo unosi, ali ipak tu mora staro da bude 70% provjerenih hibrida i svega koji su u osnovu proizvodnje. Hvala. Evo ja mogu da dam samo jedno zapažanje koje ste vi sigurno primetili. Znači, kada slušate ove mlade ljude kada govore, vidite razne naglaske. Znači, naša želja je bila da izaberemo mlade poljoprivredne proizvođače iz cele naše prelepe Srbije od severa pa do juga. Znači, šta i to govori? I to govori je tako da seme seme seje, da kažemo, svim delovima. Sada dolazimo do Nikole. Nikola, šta ti imaš da kažeš, evo, posle svih ovih priča? Pa pre svega želim ja da poželim svima dobar dan. Sada ako kažem da je ljubav prema selu bila presudna zbog čega sam se vratio i ostao da radim na selu, mislit ćete da sam prepisao od ostalih, ali ne, to je najviše bila ljubav prema selu, a naravno izbor prihoda ili nečega mora da se živi. Dobro, da li imaš pomoć u porodici, podršku? Naravno, imam podršku porodice, radimo svi zajedno na porodičnom imanju i... Koliko zemlje imaš? Pa imam oko 20 hektara zemlje, pošto to je brdski kraj, manje ima površine obradive, tako da moramo da se bavimo i stočarstvom, i ratarstvom i voćarstvom. Dobro, evo, i to je jedan primjer, je li tako da jedna grana bez druge ne može, tako da, eto, ja ti želim da proširiš sve to što radiš i da budeš, što se kaže, u svemu uspešan, ali sa druge strane, znači, baviti se i ratarstvom, i stočarstvom, i voćarstvom, je li tako, možda jednom imanju daje i jednu, je li tako, sigurnost. Đorđe? Dobar dan, pre svega bih želeo da se zahvalim na pozivu. Niste mi postavili pitanje, ali mogu ja i ovako. Vidite da sve nas jedna zajednička stvar veže, to je ljubav prema selu i ljubav ka toj proizvodnji. Ja dolazim sa juga Srbije. Kod nas je u odnosu na Vojvodinu dosta slabije smo razvijeni i manja količina zemlje. Ja obrađujem 90 hektara. Zanimljivost za mene je da su moji roditelji zdravstveni radnici, a da se ja bavim poljoprivredom, jer generacije pre njih, mada i oni ako su zdravstveni radnici, rade, generacije pre njih su isto se bavile poljoprivredom i meni usadile tu ljubav ka životu na selu, tako da to je to otprilike. Znači, nikada se nisi pokajao što si donio tu odluku, ja? Ne, nijednog trenutka se nisam pokajao. Izvor prihoda je korektan, opet živim u selu gde je mnogo mirnije i mnogo je za porodicu trenutno prihvatljiviji život. Dobro, hvala. I evo, za prvi da kažem krug pitanja, ostao je Miloš. Miloše, čime se ti baviš, šta radiš? Videla sam da si davao izjavu za novinare, znači treme nema, seje seme. Da čujemo šta je tebe opredelilo da se baviš ovim poslom. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa, bavimo se isključivo ratarstvom, iz Beča. Ja sam
porodično. Koliko zemlje? Pa radimo oko 500 hektara ukupno, sa zakupima naravno i ide. Šta seješ? Pa pšenica, jačam, uljana repica, suncokret i kukuruz. Dobro, sad slušajte, svi su mi rekli šta rade, čime se bave, šta seju. Imam sad jedno ove školsko pitanje. Da li poštujete agrotehničke mere? Ove, evo imali smo danas predavanje naših eminentnih stručnjaka, pa smo vidjeli tako koje su to krizne tačke. Slušali smo o suncokretu, o plodoredu. Miloš Krstić je rekao svake četvrte, pete godine suncokret može na istu parcelu. Da vidim ove, kako ove, poštujete, znači, što bi se reklo, slovo struke i nauke. Da li nekad poštujete, da li ne poštujete, zašto da, zašto ne? Hvala na pitanju. Što se tiče agrofitotehničkih mera, da, poštujemo, ali pod uslovom da se uklapa u trošak proizvodnje, ali poslednje godine trošak proizvodnje je veći nego što je ceo profit, ali da, uglavnom poštujemo se agrofitotehničke mere. Dobro. Pavele? Pa naravno, pridržavamo se ovaj plodoreda, naravno koliko je to moguće, mislim, tako najpodneblje da ajde, 13 stupljene kulture su kod nas, to je pšenica, kukuruz, suncokret i naravno taj suncokret je mahom i što kod mene, što kod kolega proizvodjača iz našeg kraja dolazio na treću godinu, što je rezultiralo sad već masovnom pojavom samonika suncokreta. E onda, ajde, tu su se dosta poljoprivrednih proizvodjača opredelili za repicu, ja sam bio tu među prvima koji je uveo repicu u selo, da kažem, u okolinu, tako da to je taj neki četvrti usev koji gajimo. I naravno, ja bih preporučio svima isključio plodored, znači to je neka najjednostavnija mera borbe i protiv bolesti i korova. Mislim, korovi su prvi koji se vide, a bolesti su malo manje vidljive, ali jako osjetljive na prinos. Hvala. Živojine, znači na tih 700 hektara zemlje, kako uspevaš da organizuješ proizvodnju, znači s obzirom na smene useva, je li tako, znači verujem da, kako si to raspodelio, čega najviše ima? Pa ja imam tu sreću, pošto moj roditelj, mislim tata je to najviše kao proširio, pa imam tu sreću da se on iz ranije krenuo da radi, pa su na sve parcele tu oko sela i na dobrim su mestima. I onda možemo da radimo uvek, da sejemo, ne moramo svaku kulturu da radimo, kako se zove, uvek sejemo pšenicu, pšenicu, kukuruz, suncokret, uljnu repicu, sve, nikad ne idemo jednu za drugim. Dobro, znači uglavnom plodorec se da, plodorec se poštuje. Jeste, mnogo je bitno i zbog korova i zbog svega, tako da mi nekad imamo godinu sa kojom uopšte ne prskamo ni za jednu travu, tako da mnogo je bitan plodorec. Dobro, hvala. Milice, znam da poštoješ plodoret i znam da je tata to strogo o tome vodio računa. Evo, moje neko pitanje za tebe u budućnosti, nekako ćeš sada sve više biti oslanjena sama na sebe, na svoje iskustvo. Ono što je meni drago i što želim da ode kao jedna poruka sa ovom savjetovanja, kao što imamo ove starije poljoprivredne proizvođače koji se druže, koji se čuju, koji zajedno idu na koje kakve proslave i tako dalje, znači isto tako moja želja da ovi mladi poljoprivredni proizvođači razmenu telefone, da se čujete, da se savjetujete i tako dalje. Milice, u budućnosti, sa kim ćeš ti savjetovati? Ja ću se savjetovati kao što je moj otac do sada radio, uvek sa stručnjacima, sa agronomima, a najviše sa profesorima i doktorima sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. Milice, hvala ti. Milica se već, moram vam reći, priprema za ovu setvu, znači seme je, već smo dogovorili šta ćemo i kako ćemo, tako da, znači samo nastavi i problema biti neće. Jovane, jedno pitanje za tebe. Koju, po tvom mišljenju, videli smo sad ovih dana, slušali smo i predstavnike pokrajine, slušali smo predstavnike Republike i tako dalje, znači puno je tu dobrih mera, tako, podrške poljoprivredi, podsticaja, subvencije i tako dalje. Po tvom nekom mišljenju i po tvom nekom iskustvu, koju bi možda državnu instituciju ili ustanovu bilo potrebno ojačati da bi ti još uspešniji radio? Jel uzimaš neke podstice, jel konkurišeš na neke IPARD programe? Konkurišemo za mehanizaciju preko opštine samo. IPARD nismo to koristili nikad, ali nam je u planu da nabavimo nov traktor preko IPARD-a. Dobro, da li imate pomoć tamo nekih agencija, nekih stručnika, savjetodavnih službi, da li odlaziš tamo? Da, da, redovno. Redovno, jel? Ako nešto treba, odemo kod njih. A što misliš ovako, gde ti onako najviše škripi kad tražiš neku pomoć? Pa svuda pomalo.
svuda pomalo. Dobro, ovde se nalazi Danilo Golubović. Dačo je naš čovek. Dačo, evo, ja te molim, ako te jednom nazovem i budem tražila pomoć i za IPARD i za nešto, zove naše mlade NS proizvođače, znači, evo, Danilo će biti tu za njih. Sada dolazim do Aleksandra, je li tako? Aleksandre, postoji jedna priča, ovako kaže, u javnosti se o broju i kvalitetu mehanizacije čuju dve istine. Mehanizacija je odavno prevalila punoletstvo i imamo više mehanizacije nego što nam je potrebno za obradu oranica. Još se navode podaci da smo propustili osnivanje mašinskih prstenova. Šta ti o tome kažeš? Šta misliš o tome, evo vi ste svi mladi, neki imaju više zemlje, neki imaju manje zemlje. Da li si ikad možda razmišljao da se možda udružiš sa nekim pa da zajedno eto, delite mehanizaciju, da bude lakše, da bude lakše njemu, lakše tebi? Pa naravno, s obzirom da kod nas na jugu, ja dolazim iz Leskovca, posedi su dosta usitnjeni i onda moglo bi da se, na primjer, jedan kombajn koristi, jedan kombajn koristi više gazdinstva ili tako neke te veće mehanizacije. Jel misliš da je to moguće? Jesi probao? Pa jesam sa nekim prijateljima i mislim da je moguće. Misliš da je moguće? Sve zavisi od mesta i od ljudi oko sebe. Davide, šta ti kažeš na to? Ja kažem na to da zajedničko ne ide. Dobro, znači ovo je dobro da imamo drugačije mišljenja. Zašto misliš tako? Zato što svi hoćemo na isto vreme da radimo onaj stvar. Tako da, a sad ako uzmemo istu sejač, isti kombajn, neće on sačekati mene da ja skinem prvo ili ja da zasijam prvo, nego možda će on teti. Dobro, ali ja mislim, malo smo pričali o tome da bi možda upravo na tim malim, ali tako, posledima možda neki dogovor mogao i da postoji. Za jedno vreme da, ali na duge staze ne bi. Aha, misliš, to je sve do našeg mentaliteta ovog podneblja, jel? Da. A što mislite, da li svako to malo neko gazdinstvo mora baš da ima neki veliki traktor, mora da ima kombajn? Ne, mislim, sad male gazdinstva, sad oni nek traže nekog s kim bi sarađivali, sad oni nek ide, neko da mu skida, a neko da ide u transport njemu. Znači, ti misliš da nekako zbog našeg mentaliteta to udruživanje ovde baš i ne bi... Nije za nas to. Dobro, znači tvoje mišljenje je da nije za nas, dobro, da vidimo što ti gažeš. Mislim, da ne može to da ide tako, brat sa bratom ne može, a kamoli sa nekim drugim. Čujete vi ovo? Da. Ono mi brati tamo. Dobro, ovo je bilo krajnje, iskreno je bilo krajnje ljudski, tako da dobro je čuti i to. Pa što se tiče mehanizacije, ja mislim lično da mi imamo preveliki traktor za tu našu zemlju, mi radimo oko 200 jutara zemlje, 120 hektara, imamo 4 traktora, nov kombajn, radimo usluge, jedino to sa kombajnom je ok što se tiče, i od prilike svaku mašinu ima svoj traktor, pa da ne otkačujemo i tako je to. I stara je mehanizacija, ovako da, u prosjeku je stara mehanizacija u Srbiji. Dobro, evo čuli smo mišljenje jednog mladog poljoprivrednog proizvođača. Ja malo kad sam pričala sa njima, ne znam da li ovde ima mehanizatora, ali mehanizatori ove velike kuće, ali tako često poljoprivredne proizvođače vode na putovanja, tako gde se ta mehanizacija gleda. I onda su mi ljudi govorili, evo ja nisam bila, ali neki su bili, možda su neki ovde, kažu da recimo u pojedinim selima u Nemačkoj, znači u jednom selu postoji, ne znam, dva kombajna, postoje dva velika traktora i naši ljudi koji su otišli tamo su se čudili, a kako to tako funkcioniše? Kako se vi dogovarate? Znači nije bilo ono ja, ko će prvi? Kažem, mi se je vrlo jednostavno dogovorimo, nedeljom u crkvi sveštenik izvlači iz šešira ko će prvi krenuti sa setvom ili nekom operacijom i oni to tako prihvataju. Ali naravno naše mentalitete to izgleda ne odgovara, pa onda nećemo o tome. Branko, da te pitam, po tvom mišljenju, gde je u poljoprivrednoj proizvodnji, pre svega znači u ratarskoj proizvodnji, moguće ostvariti racionalizaciju? Moguće, pa prvo treba krenuti od analize zemljišta. Dobro. To je nešto prvo da se krene, da se vidi kakvo je stanje, koliko kojih hraniva ima u zemljištu, šta raditi, to je neka prva stvar.
Druga stvar, sad kolege znači, su... Znači tu štediš na džubrivu. Tu štedimo na džubrivu. Kolege su pričale već o primjeni koje oruđe da ide, da li da ide konvencionalno kao što je bilo ranje, da li da ide direktna setva, šta, to isto zavisi od terena. Kako na kom terenu. A sve se to mora raditi sa naukom. Zajedno da ide sa naukom, da se prati, da se svaki dan ispituje na terenu, da se vidi kako je stanje, šta će se dešavati. Kakvi će biti prinosi, da li ćemo mi dobiti bolji prinos ako idemo na direktnu setvu ili nećemo, to je neka prva stvar. Dobro, znači ti bi krenuo od analize zemljišta. Od analize. Evo imam pitanje za Nikolu. Nikola, s obzirom da ovih dana, verujem da si bio na predavanjima, bilo je dosta govora o semenu, je li tako, o deklarisanom semenu. Da li misliš da se setvom recimo deklarisanog semena može isto tako uticati na racionalizaciju poljoprivredne proizvodnje? Pa naravno, više puta mi je se dešavalo da, iskreno ja nisam nikad sejao, što se kaže, seme sa tavana, ali primetio sam kod komšija koji su to radili da su imali više problema sa bolestima i sa ostalim štetočinama i da je uvek, ali uvek je bio manji prinos u odnosu na moje parcele na kojima sam koristio uvek seme. Dobro, znači evo, videli smo džubrenje, ili tako, videli smo seme. Ajde da vidimo kako bi ti izvršio racionalizaciju još. Pa ja mislim da je za početak to osnov sejanje sertifikovanog semena i da ako se neko bavi ozbiljno, a mislim da se svi mi ovde prisutni bavimo ozbiljno o tom ratarskom proizvodnjom, mora da se seje sertifikovano seme. To je jedan od tih faktora koji smanjuje. Onda prohodi, da smanjujemo prohode, što su rekli kolege, direktna setva i što manje izvlačenja vlage iz zemlje, to jest ostavljanja vlage zemlji. Ja, na primer, imam i, da bih uspeo negde da povećam svoju dobit, imam i kroz tu farmu i životinje koje čuvam, povećavam kada su jeftine. Da, to, a i povećavam prihode samim tim što kada su jeftini proizvodi, to kroz životinje mi poveća prihod i mislim da je to jedan od uslova. Dobro. Miloše, ajde podsjeti me koliko zemlje radiš? 500 hektara. 500 hektara. Reci mi, da li za proizvode koje dobiješ, da li imaš, da kažem, poznatog kupca? Pa ima u Bečeju par zadruga i ljudi s kojima radimo i ovako po cijeloj Srbiji. Sada, dobro, znači zadovoljni za si time, to ali, se već da ostavljamo kažem i kući, naravno, da bi, što se kaže, kockani s cenom, ali uvek, naravno, da seješ ono zašto imaš kupca, ne da seješ nešto što ne možeš prodati. Dobro, ali verovatno deo toga, je li tako, i ostavljate da bi se sačekala bolja cena? Naravno. I ono što se stalno govori, je li tako, bitno je graditi te neke dobre partnerske odnose, je li tako, uvek, sa svima, tako da imaš dobra iskustva, da, jel? Da. Dobro, znači sa 500 hektara se puno toga privređuje, pa se puno može, pa se može malo i, da kažem, kalkulisati. Uvek ovde na seminaru agronoma pričamo o navodnjavanju. Čuli ste neke podatke, jel tako, koliko ima obradive zemlje, koliko ima oranica. A isto tako ste videli i koliko se toga navodnjava. Da li navodnjavaš? Ko navodnjava? Ajde ovako da pitam. Da li neko od vas navodnjava? Evo, Miloš navodnjava. Da. Od kada? Samo, pa, od kad ja znam za sebe, mi navodnjavamo tamo gde imamo vode, ali po meni najveći problem šta je jeste zato što se samo, na primjer, kopaju kanali u kojima vode naravno nema. Što bi ja, na primjer, skrenuo pažnju da bi po tom pitanju nešto trebali da urade. Što imaju svi mehanizaciju i sve, i tifone i linija, nema vode. Dobro, znači ovo bi isto mogla biti jedna poruka, je li tako? Nekim... Na primjer, mi imamo 2/3 zemlje koje nije blizu vode, ali može da se zaliva, ali nikako vode ne može da dođe do njive. Ili u kanale, što još gore. Dobro, je li se još neko bavi navodnjavanjem? Milice? Ja se bavim navodnjavanjem. Mi u našem selu imamo problem. Mi smo godinama, verujem da nije jedini slučaj u našoj porodici i u našem porodičnom gazdinstvu, godinama smo plaćali odvodnjavanje, međutim naši kanali u kojima bi moglo biti vode, jer mi smo nekada bili panonska nizija, su zatrpani i trenutno su puni smećem. Tako da mi imamo problem sa tom agrarnom infrastrukturom.
Dobro, evo... Potencijal postoji, ali nažalost mislim da bi nam trebala i podrška po pitanju agrarne infrastrukture. Dobro, zaista, znači, vi znate da se u Srbiji navodnjava negde ispod 4% površina, a stalno pričamo o tom navodnjavanju, tako da je za ove mlade ljude koji u budućnosti misle, jel tako, da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, to svakako je jedan deo gde se mora posvetiti ovaj pažnja. Imam jedno pitanje za sve vas, s obzirom da svi sete NSM-e, šta vi preporučujete našem institutu za međusobnu bolju saradnju? Odnosno, gde smatrate da smo najuspešniji, a šta mislite da bi to trebali da, gde bi trebali nešto da popravljamo? Evo, Štefane, da krenemo od tebe. Pa, ovako. Nije lako, možda neće biti reči hvale. Pa, kao prvo, zadovoljan sam s uljanom repicom. Imam veći ogled, 22 hibrida od 5 semenskih kuća. Tu se nadam da će jedna biti među prvima. Što se tiče suncokreta, sad ide malo loših reči. Tu sam imao negde, iskreno kažem, problema sa genetikom, gde su iz jedne stabiljke izašle po dve glave. I to je bio veliki problem kod vršidbe, pogotovo veliko opterećenje išlo na kombajn i dešavalo se i da hoće da zaguši nekad. Zato što je M je veća stabiljka, dve glave, a nema prinosa. To je naš hibrid? Da. Pre dve godine. Gde su suncokretari? Miloše? Miloš tu? Pobegao je Vlada? Znao je na vreme da ode. Dobro. Nema veze, pa dobro, ovo su sve informacije za nas. A čime si zadovoljan? Zadovoljan sam uljanom repicom i možemo reći i kukuruzom. Ne kažem da suncokretom nisam zadovoljan, nego to su ajde neke mane. Nije na svim njivama bilo, na nekolicini njiva. Dobro, da li si zadovoljan da kažem kontaktom sa našim promoterima? Jako sam zadovoljan i želim da se zahvalim gospodinu Ljubi Tadiću koji je ovde s nama na ukazanoj prilici. Dobro. Pavele, šta bi ti preporučio Institutu za ratarstvo i povrtarstvo? Gde smo dobri i šta misliš da bi možda trebali nešto da menjamo, da neki drugačiji pristup ili nešto? Da, da. Pa svakako, ono što smo počeli, mislim, od prvih kultura, da kažete, što smo uveli od NSM-a, jeste bila pšenica NS40S, jako poznat našem terenu i uglavnom mahom su ljudi prezadovoljni. Naravno, tu je bio očigledno malo jači marketing stranih kuća, pa se ta sorta potisnula, ali nikako ne zbog kvaliteta, sigurno. Onda sledeće što se seje, u našu celu soja se ne seje, ali u okolnim da, znači tamo je Sava i, uglavnom Sava, soja je najzastupljenija. Poslednjih godina sam na ličnom imanju sejao NS4000 kukuruz, koji je jako dobar i konačno imamo taj hibrid, to je zimate u ponudi, koji brže otpušta vlagu. Mislim, mi proizvodjači koji kod sebe skladištimo robu, na je to jako bitno, jer skidamo u sebe ranije, naravno za lepog vremena na polju, mislim, ranije oktobar znači u pitanju i možemo tu robu čuvati. Od suncokreta tu je bila kruna, ronin, prethodne godine je bio ovaj novi sortiment od ekspres hibrida 8002, tako da na tim hibridama ih je ostao. I ono što najnovije imamo to je to su hibridi uljane repice, NS ras i NS vid. Ana. Ana je tu, evo, Ana je oplemenjivač uljane repice, znači Ana... Da. Da, da. Eto, repica je jako lepo. U lepoj kondiciji uljane repice, eto, vidjet ćemo do kraja, imamo oštećenja glodara za sada, ali inače, po pitanju same repice, njenog porasta je odlično. Živojine, šta bi ti poručio NSM-u? Pa da ostane to ovako kvalitetni, jer eto sam kažemo i puno sejamo vaših svih proizvoda od pšenice, kukuruze i suncokreta. Jedino suncokret je bio u prethodnih godina malo na lošem glasu, jer pošto mi polovinu naše zemlje sejamo pod suncokretom. I stvarno tu biljku volim i voleo bi na tom kao nekom delu da se malo samo kao poboljša.
Jel mi sejemo runin? Ja mislim da si slušao naše predavače da, danas, znači ako ovaj sejete seme nekih stranih kompanija, znači budite uvereni da se u tom semenu tako nalazi novosadska genetika. Da. Znači ovaj, možda samo više kontakata sa kolegama iz Zavoda za uljane kulture, malo više saveta, možda preporuke, analize zemljišta i nešto. Ja verujem, mislim, ja kao predsednik upravnog odbora uvek kažem da je suncokret biljna vrsta sa kojom se ja, ovaj institut zaista da. Ponosim. Jer poljoprivreda nije da se radi od godine do godine, nego morate da imate neki kontinuitet i da gledate poljoprivredu na 10 godina unazad, jer ne može svaka godina bude jednaka. I onda kad podelimo neki prosek na 10 godina, ne bi se mi bavili poljoprivredom da tu nema isplativosti. I morate u poljoprivredu ulažete kako da kažem, kontinuirano i da ulažete maksimalno da bi, taj, da bi ti, ovaj, kako se zove, usevi bili na velikoj kondiciji i da bi dali neki profit. A ako ne ulažemo i ako mislimo da ćemo na nekim delovima da zakažemo za džubrenom, sa džubrivima ili sa nekim drugim stimulansima, od tog nema ništa. Ili ćemo se baviti kako treba ili nećemo ni raditi poljoprivredu. Tako je, znači ona je stara priča tako da zemlju treba voleti, zemlji treba jeste. Dati, zemlju treba poštovati jeste. I zemlja će ti vratiti. Jeste. Milice, imanje porodice Lambeta je uvek bilo u samom vrhu visine prinosa. Nastavljamo tako. Jeste, mi mogu da kažem više od 2 decenije koristimo isključivo NS seme. Uvek smo postizali jako visoke, mogu slobodno da kažem, i rekordne rezultate sa vašim sortama. Ove godine nam čak moram da pohvalim doktora Bekavca jer smo sejali njegove hibride. Čak ni super ćelijska oluja nije mogla da ih obori i stajali su uspravno kao sveća. Dobro, jel imaš još nešto da kaže? Šta bi nam možda nama preporučila kao neki segment? Pa, mislim da bi recimo bilo lepo ako bi više struke dovodili baš na terene, na njive, da zajedno obilaze sa nama i da tako usvajamo njihova znanja i poljoprivredne prakse. Ovo je poruka promoterima da više treba da budu na terenu i da više treba da budu uz poljoprivredne proizvođače. Znači, Milice, hvala ti. Ja bih samo nadovezao da se zahvalim isto gospodinu Bekavcu. Žao mi je što nisam tu sliku pokazao, radili smo isto oglede. Jedne godine 4000 kukuruz i najlepši izgled i najbolji prinos je dao baš taj kukuruz 4000. Samo što trenutno nemamo usno ovdje sliku, mislim imamo telefon, ali pokazat ćemo nekom drugom prilikom. Stvarno taj kukuruz je baš onako kompletan. Dobro, hvala Gorane. Zbeleži ovo. Pavele? Odnosno Jovane, izvini, Jovane. Pa mi najviše sejemo pšenicu u Pobedu i Zvezdanu, od suncokreta Krunu. Sada smo imali 8005, jedan deo i kukuruz za uklip u 640. Bravo. Znači, da li si ti zadovoljan saradnjom sa semenom? Jesi. Gde kupuješ seme? Da li kod nekog distributera ili... U poljoprivrednim apotekama. U poljoprivrednim apotekama. Dobro. Aleksandre? Šta bi ti poručio NS Semenu? Što se tiče saradnje sa NS Semenom, imamo izvrsnu saradnju sa gospodinom Vladom Mitrovićem, a što se tiče kvaliteta semena i hibrida, postoji, mislim da ste broj 1, što najviše sejemo NS Apollo, to su Maximus i Hogar, a što se tiče kukuruza, meni je iskreno najomiljeniji, sad je ovaj novi 4006, lako se kombinira, brzo otpušta vlagu i najbitnije prinosni. Evo, ovo je, ja mislim, najbolja reklama i za sve naše useve od uljane repice, suncokreta kome ćemo skratiti onu jednu glavu, pa dalje. Da, Davide? Pa ja sam prošle godine za savjetovanje Slobodanke posijao obalu i igru i postigao sam najveće rezultate u celoj okolini tamo kod nas sa žitom. Slobodanka, to je objavljeno, je li tako? Svaka čast. A drugo, jedno da, malo da savremenije sa taj nitrogen da se unese nekako drugačije. Nitragin, da, na soju. Da, sad imamo one nove preparate za 3 meseca, pa tako da kupimo seme. Dobro, znači evo ovo je poruka sojarima. Dobro, Gorane? U soju, Rubin, Hogar, Apollo već godinama, Rubin... Vi ste u igri prestola? Molim? Vi ste u igri prestola? Da, jeste. Da,
Što se tiče kukuruza, prošle godine smo imali 4006, nismo imali problema sa pologom i 4000 smo isto kako se pre 3-4 godine radili ogled i bili smo prezadovoljni. Hvala, Gorane. Branko. Šta bih poručio? Malo više ogleda po terenu. Jer sa kolegama smo sad pričali, različiti tereni, skroz različiti hibridi, prinosi, negde gde su kolege imali izvanredne prinose, ja sam imao manje, obrnuto, gde sam ja imao izvanredne, oni su stali, ti hibridi njima ne odgovaraju. Malo kod izbora tu hibrida i toga svega, kad bi bilo... Izvršiti neku regionalizaciju, jel? Da, jer nisu svi hibridi za svaki teren. Po pitanju soje, tu broj 1, ne može ni jedna soja da se poredi sa novosadskom. Ravnomerno zrenje, laka žetva, sve u redu, prinosi izvanredni. Pšenica, kvalitet pšenice tu isto, nema nikakvih problema. Suncokret može da se poredi sa drugim kućama, čak je i bolje podneo vetar. I jedino sa kukuruzom imamo problem sa kukuruzom, još nismo našli neki pravi hibrid koji je. Problemi sa vlagom, sa prinosom, možda je do našeg terena, sad to ćemo vidjeti. Svake godine neki novo prolazimo sve, ali još nismo nešto što je... Dobro, znači postaviti ogled, više hibridnosti.